deca neba, oca nebeskog. Veliko vam hvala što ste nam otvorili vaša vrata ovog divnog doma. Toliko se divno osjećamo ovde kod vas, da našu publiku upoznamo sa vama, Miroslav i Nataša. Mladi bračni par, kako ste vi to meni na početku rekli, imali ste seme pravoslavlja u vama, ali srce niste doživeli i onda se prosto, ta čuda koja su se vama dešavala, vi ste živeli svakodnevno ta čuda. Pa kako je to izgledalo? I šta se to pre svega dešavalo? Pa pre svega hvala vama što ste došli kod nas i pružili nam priliku da vas ugostimo. Ovo što si spomenula na početku vezano za seme pravoslavlja, pa tu smo samo htjeli da kažemo, znači da smo mi odgojeni u pravoslavnim porodicama. Supruga i mene su naše majke vodile kao decu redovno i u crkvu. Mi smo bili upoznati sa liturgijom, samo evo ja ću reći svoje perspektive. Ja to nikada nisam srcem doživjela. Kod mene je to ceo život bilo onako više neka formalnost, kao to je nešto što se podrazumeva. Postili smo mi postove, sve velike, 4 velika posta. Pričešćivali se unutar postova, ispovest, onako to je bilo sve površno. Da te kažete 2-3 stvari i to je to. Kad nešto radite pro forme, nije isto kao nešto se radi od srca. I eto, tako smo i ušli u brak. kao takvi hrišćani religiozni, da kažem, ne onako iskreno u veri. I eto, nažalost, jedina sreća, Božji putevi su čudni, ne preispituje se Božja promisao, ali eto, imali smo dve neuspele trudnoće i nekako mislim da je odatle zapravo sve krenulo. Što kaže naš otac Rafaelo, dok nas gone dobro je, znači Gospod nas je posetio i opomenuo nas je da mi tu ipak nešto ne radimo kako treba. Tu je uticala i Miroslava majka, koliko znam i tvoja porodica, mislim na tom vašem putu, tvoja porodica gde su tvoji roditelji baš dobro u veri. Da, oni su posetili svetu zemlju pre, da se vidiš, ne znam koliko godina ima, ali... Malo više od 10 godina. 10 godina, sigurno. Jesu vas oni onako svakodnevno opominjali, je, deco, hajde da se vratite na pravi, na pravi nisu, put? Nisu, vidiš, nisu svakodnevno opominjali, jako su bili tolerantni prema nama, puštali su nas da vidimo, da osetimo sve što ovaj svijet nudi, ali su uvijek bili za nas da nas podrže u svemu i da nam stave šapu, nemoj dalje, da nas čuvaju na svemu, da ipak mi sami dođemo, shvatimo i doživimo sve to. Jesu oni nama govorili neke stvari kroz život, neke rečenice koje mi nismo mogli da doživimo, šta oni misle pod tim? Evo, na primjer, ja mogu da kažem, kada smo počeli da se preslišavamo, zapravo dakle je krenuo taj naš preobražaj, kako bih rekla, preumljenje. Sve je zapravo započelo 2020. godine u koroni, pošto mi živimo u Novom Sadu, u gradu smo u stanu i onda kada je bio taj čuveni lockdown i zaključavanje, prešli smo kod naših koji su nedaleko od Novog Sada u jednom selu. Tu, živeći sa njima nekoliko mjeseci, tu se počelo već nešto otvarati, kako bih rekla. Kako je izgledao taj život sa njima, koji su baš, koji čitaju, koji idu u crkvu non stop, mole se, postili su svetu zemlju. Kako izgledao vama, nekom mladom paru koji i dalje, ne mogu da kažem, živi mladalački život, ipak ste u braku, ali ipak taj mladalački život je taj duh mladalačkog života. Bio je prisutan. Jeste. Pa ne znam, meni je to bilo pozitivno iznenađenje, jer mislila sam, ajde, mi smo bili već nekoliko godina u braku, živjeli smo sami u stanu, kako će to da sad izgleda, idemo kod roditelja. Međutim, oni su tako, što kaže Miroslav, Mičko, oni su tako otvorenog srca i nas primili i eto, nije slučajnost da smo mi prešli, to je bio mart-april u toku Vaskršnjeg posta.
I tada su crkve bile ne zatvorene, nego bilo je zabranjeno okupljanje i liturgija se služila u prisustvu samo sveštenika i pojaca. I ja se sjećam dobro riječi moje svekrve kada je rekla jako nam fali da idemo na liturgiju. Ljudi su vernici, mogli biti u dvorištu i samo da pristupe jedan po jedan kada je nastupila sveta tajna pričešća, ali ovako u toku cijela liturgije su bili napolju. Pritom naša parohijska crkva u tom selu nema ozvučenje pa se to nije moglo čuti. Bože, meni je to bilo tako, pa šta sa njima tu fali, ono eto, oti će pričestiti se, to je to, nismo mi razumevali šta oni pričaju, ali eto, tako se počelo tu sve možda otvarati i onda je zapravo svekrva nama predložila u junu te iste godine da idemo u Tumane. Te godine smo išli, jel tako, u Tumane. Ali ja bih pre Tumana i cijele te, da se još malo zadržim, taj život sa porodicom vašom na selu i odlazak na tu liturgiju koja je vama trenutno nepoznata. Kako je izgledalo to? Je li vama sve vremena to tokom te liturgije bilo dosadno, lepo? Kako ste se osjećali s obzirom da je to taj put kada vi krećete, put promjene? Po meni je to tada bilo, zaintrigiralo me. Jer do tog momenta sam liturgiju shvatala kao nešto, kao obavezno. Evo, najiskrenije kao dete, pretpostavlja se mnogi pronaći u tome, zabole me leđa, pa onda jao, kad će proći. Uopšte ne slušam reči. Ja sad ne shvatam da ja moram da slušam te reči, šta se tu dešava. I onda je to mene zaintrigiralo. Šta se sad tu tako zanimljivo dešava na toj liturgiji, da to ljudima fali. Jeste se sada pričestili kada je totalno bilo sve izmenjeno, kada je jedan sveštenik bio tu, pojci, vi ste svi napolju, jeste li se pričestili tada? Jesmo, pričešćivali smo se. Nama je svekrva isto tada rekla, deca, dobro je da idete u toku posta, postite, idite, pričešćujte se. Tim više što je naravno eto došla i ta korona kao neko iskušenje i onda je rekla idite, pričešćujte se i nemojte se ništa brinuti, bit ćete zdravi. I mi smo to tako prihvatili. Da, tada je samo odzvanjalo u glavi, primi, to je lek. Da. Nikakvih, ništa komplikovano u glavi. Jednostavno, primi to, čuvat ćete. To ćete sačuvati od svega i to ćete držati i daći ti snagu i to je to. Uzmi i ne boj se ničega. Kada kažete lek u tom vremenskom periodu, vi ste želi da imate decu i onda odud i vaš put ka Tumanima, ili tako? Tako je, tako je. Ko će od vas dvoje da ispriča taj divni put? Ja sam malo slabije sećam. Tumor, ja sam se setio da se i taj događaj desio, da je to jedan delić cele puzle. Da, sećam se da su tada naše molitve bile, pošto se tamo čitala molitva za porod bezdetnim roditeljima, sećam se da smo izašli iz auta, da smo stigli u dvorište hrama, manastira, da smo kupili sveću, da smo prišli manastiru i u tom momentu se čuje glas sad ćemo pročitati molitvu za bezdetne roditelje. I mi smo se onako pogledali kao je moguće. I Nataša se duboko u sebi molila se da ostane trudna. I sve Zosim jako sto jako brzo uslišili i ona jeste ostala trudna nekoliko dana posle toga. Ako samo želim da se ubacim, akcenat je na to, ja sam se molila da ostanem trudna i ništa više. Znači, ja nisam... Isto neke prve tvoje molitve ujedno, iskrene? Pa evo, ja bih samo... Zapravo duša počinje da prima pravoslavlje. Jeste i to i ne znam, toliko malo je Bogu potrebno uputiti. I pre toga, eto, ja sam počela tako u krevetu, kao mala sam imala molitve svoje do pred spavanje, onda sam ja to naravno u nekom periodu svog života, mladosti, ludosti, izbacila, meni to ne treba. Počela sam eto pravoslavlje doživljavati onako kako meni odgovara, znači poveziva s nekim drugim religijama, znači ono baš stramputice ići. Prilagođavanje svom načinu života, što pravoslavlje nije, znači ili se držimo crkve ili se ne držimo crkve. I sjećam se u tom nekom periodu, ja sam samo jedno veče tako očitala sam ništa drugo nego Oče naš. Ja sam očitala Oče naš u sebi, a onako direktno sam pričala Bogu. Prvi put sam se njemu obratila kao liku, znači ne kao nešto što ja sad mislim da li postoji, ne postoji nešto imaginarno, nego kao ličnosti. I ja sam se iznenadila koliko je on brzo uslišio moje molitve. Znači nije to sad da sam ja metanisala noćima, danima, mjesecima, toliko malo je Gospodu potrebno. Nego je međutim, srce iskreno poželjalo. Srce iskreno poželjalo, samo moramo znati kako se molimo, jer to je bio jun 2020. Ja sam začela, ali isto u ranim nedeljama je kao i moja
prva trudnoća završeno spontanim pobačajem. Međutim, kako se tu srce otvorilo za veru, tako su se i neki drugi putevi otvorili. Došla sam do dobre doktorke. Do tada je bio problem naći dobre lekare koji će vam reći da li postoji problem i medicinske prirode, naravno. I mislim da je tu ključno naglasiti ono što su meni našli jeste bolest koja se zove trombofilija. To je bolest zgrušavanja krvi gdje plod prosto ne može da opstane. I to je bitno da naglasim jer evo opet tu se sada upliče moja svekrva. Ja sam naravno to našim roditeljima ispričala, sad pričam ovako dalje. Možda će nekoj ženi i to da znači, eto, te analize da se urade i da se eto, spriječi to što možda ne mora da se desi. A ako se i desi, opet ja smatram da je to sve po Božjem promislu. Pošto sam to spomenula koja je bolest u pitanju o našim roditeljima, svekrva je... slušala jednu pravoslavnu emisiju, da li ćemo imenovati? Može, slobodno. Imenovati, Žive reči emisija i evo, otac Peđa je tu baš pričao konkretno o trombofiliji u tom nekom periodu i ona mi je rekla, evo, ovo je super emisija, deco, nije loše, možda da malo poslušate, ostalo je baš ta bolest upečatljiva. Pa da čujem šta će otac Peđa tu da priča. I šta je rekao otac Peđa? U tom snimku? Pa ne mogu onako se... da mi je ostalo u pamćenju. Pa on je to onako samo provukao kroz razgovor, rekao je zašto bi se Bože dešavalo sad 2-3 spontana pobačaja, koliko treba da bi lekari uputili mlade majke, žene koje žele postati majke lekarima na ispitivanje kad to može da se odradi ome iz početka. Naprimjer, svaka mlada žena koja planira decu može da odradi taj test pa eto da se spriječi. Mislim, običan aspirin je lek da za eto... razvodnjavanje krvi, da tako kažem, narodnim jezikom. Tako da smo mi kroz tu trombofiliju moju počeli da slušamo emisiju Žive reči. I onda se tu dešava sljedeći korak. Naš duhovnik, sveštenik iz Novog Sada, sjeća se 2 nedelje nakon naše prvog slušanja oca Peđe, on postaje jedan od sveštenika koji učestvuje na Živim rečima. I mi smo tog čovjeka poznavali godinama lično i to je ono što Gospod kaže koji ima uši neka čuje. On je sigurno pričao i o liturgiji, i o veri, i o ispovesti. Ja sam tek na emisiji Žive reči, njegovo prvo gostovanje. Prvo, drugo, sad evo praštajte, nije ni bitno, ali iz početka te emisije on je počeo da priča o tome šta je liturgija. I Mičko i ja smo to večer slušali uživo prijenos i... samo znam da sam mu rekla, ja sam 30 godina živela sa zatvorenim očima. Šta si ti radio 30 godina? Ja sam isto bio zas. U mraku 30 godina. Naravno, ja, ljudi koji su u veri znaju o čemu pričamo. Neko ko nije u veri, ja to ne znam da ispričam. Morate nam sad objasniti za oni koji nisu. Šta znači to da 30 godina živite u mraku? Ispričam kakav je bio osjećaj poslije tog slušanja. Pa evo, osjećaj kao i sada, ja se ježim i dalje. Osjećaj je bio, znači, prvi put sam ja svojim ušima čula, sveštenici to konstantno pričaju, samo mi ne slušamo, da je to parče raja na zemlji. Znači, sam raj se otvara za vrijeme liturgije i sam Gospod i Bogorodica i svi sveti, mislim da je tim rečima baš govorio naš duhovnik, svi su tu prisutni, pošto smo u Bogu svi živi, tu su znači, prisutni i naši upokojeni. Svi smo zajedno, znači, nevezano za našu lokaciju, znači, nema tu vremena, nema prostora. Ja kad sam to slušala, ja sam bila, zato sam pomislila u kakvom mraku ja živim 30 godina. Da su tu anđeli, heruvimi i to mislim da je bio možda najupečatljiviji detalj vezano za moje preumljenje. Pa da, ono što je veoma interesantno, vi ste mladi, to je bukvalno, vi imate 30 godina kada se sve to dešava. Kako ti, Miroslave, kao neko ko se ostvaruje i u porodici, ima dobar posao i završio fakultet i bavi se svojim životom, kako si ti to doživeo? Pa ja sam recimo pre svega toga sve to slušao, priče o Bogu, priče o svecima, sva čuda koja se dešavaju u Božije ime. Verovao sam ja u to, ali me interesovalo odakle to zapravo potiče. Mora nešto da postoji. Ne može ničega nešto da se dešava, da se događa, ali zapravo Bogu je sve moguće. I
stvarno, ako tako čovjek pogleda, vidjet će svet nekim drugim očima koje su mu zatvorene. I kako je onda nastavak života krenuo posle tog snimka, kada se mrak sklonio? Jeste na početku baš rekli, Nataša, kako drugačije nadoživljavate liturgiju i odlazak u crku? Pa jeste, mislim, evo, i kada smo pričale ovako van kamere, ja sam rekla, dalje sve što se dešava nisu čuda, nego nije doživljavanje čuda, nego živeli smo čuda. Ja mislim da se zapravo u tom periodu, mi to nismo tada znali i prašli, tako ja i sada ne znam baš pravu terminologiju, ali mi smo naknadno saznali da je nas Gospod pogledao i posjetila nas je blagodat Duha Svetoga, jer kasnije, recimo, kad je to se prošlo, naš najbolji drugar nam je rekao da mi u tom periodu, to je trajalo nekoliko mjeseci, da mi nismo isto pričali. Da smo se mi baš smo se onako preumnili, preobratili. Mislim, naravno, ne zahvaljujući nama, nego to je Gospod kroz nas sve delao, kako bih rekla. Nakon te emisije sad nam pričate, sad kreće priča o tih nekoliko mjeseci zapravo. Moram priznati da jedva čekam da čujem. Sad kreće ono pravo. Da. Pa ništa, nakon te emisije o liturgiji, mislim kako to Gospod lijepo sve uredi, onako kako nama treba. Sljedeća emisija je bila o ispovesti. Zato sam naglasila na početku, bar moja neka ispovesti bila možda jednogodišnje. I to je bilo neke osnovne stvari, kažemo što svi radimo, mislim, ništa onako dublje da se sagledamo. Slušam emisiju našeg duhovnika gdje on kao sveštenik govori koliko je on grešan i koliko ima grešne pomisli. I opet u meni ono proradi, Bože, je li to moguće, sveštenici isto imaju grešne pomisli, znači, ipak nije to... Nisam samo ja i ne treba da se stidim da ja odem i to kako on kaže, nemojte ići sad, ne znam, tamo nekom svešteniku koji vas i ne poznaje i u neku drugu parohiju i u ne znam koliko manastira, dovoljno je da dođete kod svog parohijskog sveštenika ili kod svog duhovnika i njemu ispričajte, znači rešite se te gordosti, ispričaj to što ti je na duši, a svi mi dobro znamo da itekako grešimo i svaki dan, svaki minut imamo neku grešnu pomisao, samo što ja do tada nisam bila svjesna da se to mora reći i što kažu, tu sam samo vrh brega neki zagrebala i dešavalo mi se, znači dok nisam otišla stvarno da to ispovedim, što se desilo u narednom periodu, ne znam, ja bi stala ovdje pred naše ikone i mene samo uhvati plač, ja samo plačem uveče, meni dođe nešto, ja to ne mogu da opišem, ni iz kakvog razloga, mislim, nama do tada poznatog, tako sjetim se neke stvari koje sam ja radila i koje sam griješila i meni samo suze krenu. I tu je nastupio Božićni post, sjećam se, decembar 2020. sam imala svoju prvu pravu ispovest. Sad vas slušam nekako koliko je lepo kad imate i partnera koji cijelu vašu priču preobraženja prati. To je zaista jedinstveno da ste na ovom putu oboje bili i jedno drugom dajete snagu bez nekog stida, šta će da mi kaže, kako će to da pogleda. Vjerojatno se otvorilo i meni i njoj u istom momentu u iste priče, jer znam da smo ostali onakve kakvi smo bili, ne bi jedno drugo podržali. Da sam ja ostao onakav kakav ja sam bio, a da je se njoj otvorio ovaj put, meni bi to bilo smešno i ja bi njoj pričao o svim drugim religijama i pokušao bi da osporim sve to njeno. Jako sam skeptičan i jako sam radoznao. Ja sve volim da ispitam, da istražim, da tražim neko moje rešenje i moj odgovor na sva pitanja i ja bi nju sputavao ili bi ona mene sputavala, pošto je ona diplomirani biolog, ona bi mene poklapala uvek nekim naučnim činjenicama. Naučnim činjenicama. Što je to radila ranije, da. Ali, baš zato što se otvorilo oboma u istom momentu, jednom drugom smo davali snagu, jednom drugom smo tešili i mene je sve pratilo slično kao i nju. Ja sam isto imao svoju prvu ispovest, možda nije bio decembar, ali je bio vjerojatno januar. I sjećam se posle te ispovesti, u toku ispovesti kako kreće grč u grudima, kako stiska i onda kako popušta grč, osjeća se neko olakšanje i onda kreću suze. I jednostavno, posle svega toga čovjek je svestan da nije rekao jednom svešteniku koga poznaje ili svešteniku koga ne poznaje, nego je samom Bogu rekao sve svoje grehe i muke. I veliko je olakšanje i...
vi ste krenuli na onu životnu ispovest, je li na tu vrstu ispovesti ili uopšte vaša prva ispovest onako prava, iskrena, da se kaže sve? E, tako je. To je drugo što si spomenula, onako ono da iz naše srži izvučemo. Jeste se pripremali na to, jel vam ipak bila trema kao, ipak kako ću ja da kažem to svešteniku? Je li bilo taksativno napisano šta ću da krenem da kažem ili je to duša sama vodila? Ja nisam zapisivala, eto ja kažem, bila je priprema u smislu duševne pripreme gdje sam ja tako nekoliko večeri zaredom samo plakala. Ja sam jedva čekala da ja to odem reći. Ja sam imala trimu, ja sam mislila srce će mi iskočiti najiskrenije. Ali sam svima govorila, ljudi moramo se ispovedati, ja kad sam čula mog duhovnika, znači moramo to reći. I to je što Miško kaže, znači to je takav pritisak. Ja sam prvi put osjetila fizički pritisak na grudima. I ja kada sam počela da pričam svom duhovniku i kada sam samo vidjela to razumijevanje njegovim očima, ja sam znala to je to, znači radim pravu stvar. Sam Gospod me sluša preko tog sveštenika i evo najiskrenije stvarno nije nikakva fraza. U momentu kad sam sve to rekla, što me nakon dubinski tištilo, bilo je samo olakšanje i onda je blagodat onako u punom jeku krenula i sad ne znam odakle početi. Možda najbolje da ostane na tom decembru. Mislim, ja tako imam tu manu da jako pamtim detalje. Bio je decembar 2020. Sreća se spremali su se tako za novu godinu. Da spomenem da smo suprug i ja bili pušači. Njemu se počela tada javljati, možda ti da ispričaš to za pomisao, za ostavljanje cigareta. Da, to je bilo jako strašno. Nije to više priča, misa u glavi koja vodi, kako da kažem, više bilo ono, da li ću imati dovoljno, da li će biti dovoljno cigara. I onda brojim cigara, 1, 2, 3, 4, 5. Ajmo do prodavnice, evo, idu praznici, neće raditi prodavnice. Ako se malo popije više, pa više, ajde kupimo još ti, ajde još. I to je otišlo već negdje daleko u glavu, nekom, prekidamo, seci, ne može više ovako. Nisu to moje misli, ja znam da to nisu moje misli, ne mogu ja to tako, nisam ja takva osoba koja će to da radi, koja će imati takve misli. Da vam je to reći cigareta od hleba, da ne razmišljate, mislim ne u smislu da kupimo, nego da nam, eto što on kaže, nastupali su praznici, mislim to je, po meni je to sad jako strašno, možda to neko neće tako doživjeti, ali da razmišljamo gdje ćemo kupiti cigareta, ne razmišljamo, ok, treba hleb kupiti, treba neke osnovne životne namirnice. Je li to posle ispovesti krenula ta ideja da se prekidaju i cigarete? Da. I jeste preko noći, kako ste prekinuli? Ima tu priča. Prestalo se, ali je vuklo i dalje. Vuklo i bila je neka velika borba je bila u glavi. Ono. Iz početka je bilo, ja kad je on to predložio, sam rekla pa dobro, ajde u redu, Mičko, nisam ja u to, ona će mi to ostaviti. I mi smo tu u jednom manastiru upoznali jednog divnog monaha, koji je eto tako, ne znam, slučajem okolnosti, prišao nama dvoma i počeo je da nam daje odgovore na pitanja koja mi nismo postavili na glas. Znači, pitanja u smislu, mi smo nabavili sveto pismo u tom nekom periodu, ali mi nismo znali kako se čita sveto pismo. Da li ide novi zavet, stari zavet, koliko glava, šta, prosto neuki. Imali smo svoj molitvenik i sve to sad nama počelo već polako da nadolazi da treba, znači da čitamo sveto pismo, da treba da se molimo, ali prosto nismo znali kako. A nije još nekako nama ni došlo vrijeme da našeg duhovnika pitamo kako se to radi. Božja promisao je bila tada, mi smo stali ispred tog monaha i on je počeo samo da priča. E, eto da vam kažem, dobro je da imate sveto pismo. Onako vadi iz džepića, on je imao Jeffrey primjerak svetog pisma, pa je on nama je tako savjetovao. Idete po jednu glavu iz Novog Zaveta, čitate i iščitavate Novi Zavet. Kad se dobro utvrdite u njemu, možete malo i Stari Zavet da vi vidite šta se tu dešavalo. Miško i ja ovako gledamo, ja ovako njemu kažem. Ali vi ste meni odgovorili na pitanje koje ja nisam postavila. Koje ste još pitanje imali? Sljedeće pitanje je bilo za molitve. E, onda on kreće, znači mi to pritom, znači se razumijem, mi to ništa ne izgovaramo na glas, nego on kreće, bilo bi dobro da imate i molitveno pravilo, ujutro da čitate molitve, uveče molitve, mi kažemo imamo molitvenik, eto skuplja prašinu, a ne znamo kako se čita, tako da smo tada uveli molitveno pravilo.
I jedna stvar, sad ću reći predati Mičku, bila je vezana za jedan odjevni predmet, odnosno nakit koji je on nosio i to je onako tom onako baš zapalo za oko. Da, inače ja sam bio u crnom, nosio minđuše, velike karike, šiljke, špiceve koje kakve, duga kosa, posle toga ćelav, obrijan, Martine, uredan. Ne, još ćelavio do ovoga, skroz izbrijan. A šta ti je otac tada rekao? Monah, koliko sam shvatio koga ste vi tu upoznali. Tada me nije video tako, tada sam imao samo imao sam jaknu i on je snimio minđuše u mom uvetu. I kaže kao, pa ne bi bilo dobro da nosiš to. Nije to za muškarca. Kako će muškarac tim? Sad, ja onako kao, požujam minđuše, kao što sad... Šta se on sad meša to? Neki monak nešto kaže, ja skinem minđuše. Kao rekao mi je i sveštenik i ovaj, i onaj sveštenik mi je rekao, što bi sad ja zbog monaha izvadio minđuše? I to večer smo je Nataša šetali i ja kažem, ja osjećam, posle onih reči monaha, ja osjećam teret. Kao fizički? Pa i fizički nekako povezanost. Ne mogu da opišem šta, ali... No, ako, ima si potrebu, samo to skloniš. Da skinem. Ali sam njih bacio u vodu, jer znam da voda spira sve, voda nosi sve. Kažu nasi stari, valja se. Ja sam njih bacio u Moravu. Rešio sam da malo promenem sebe, da se malo smirim, uljudim i da se prepustim toj blagodati koju sam osetio. Mičko, jesi ti bio neki roker? Da, pa neku metal fazonu sam bio. I on, pa dobro, sad tvoje preobraženje dodatno je još zanimljivije. Pa ne, malo ispričaj kako da... si ti onda bio, sad nisi htio da pričaš, ali nema veze. Kako si ti onda pre bio? Pa da, ja sam stvarno voleo i metal muziku i bio sam u skroz obrijanom fazonu, nosio sam Martine, crne iskidene pantalone, lanci sa pantalona, duga kosa isto bilo u nekom periodu. Majice sa kojekakvim simbolima, pentagrama i narukvice kožne sa bodljama, svega je bilo stvarno. Ne znam gde bi počeo, gde bi završio, mislim tu bi završio. Stvarno, nema veze sa muzika kao muzika, ok, ali eto te neke stvari što mi na sebi. Cijela jedna kultura, razumem, da. Ali kultura koja to možda mi, ne znam, da li povezujemo, ne povezujemo, da li treba povezivati, ne treba povezivati, jednostavno to ako je muzika je... Ovo je drugo što mi nosimo. A zapravo, ti si to i nosio te 2020. godine kad vi ulazite u cijelu ovu priču, ili? To je tad je već sam u nekoj manjoj meri nosio, jer kao ajde... Sad je si kancelarijski posao, da, u kancelariji malo sam i to bio, uticalo. Da. Malo su već počele košuljice, ali opet znam da preovlada neka karirana košulja koja nije baš za kancelariju. Ali su minđuše bile. Minđuše su tu bile. To mi je nekako bio teret koji me možda sputavao i nekako posle toga sam osjetio da me eto, rešio sam da se posle toga otvorim, jednostavno prema u smeru pravoslavlja. Kako mi ljudi kažu, da poslušam nekoga, ne mogu da slušam sad sve ljude oko sebe koji mi pričaju, slušat ću pravoslavlje, krenut ću ka tome, onaka su dobili neke savete koje bi trebali da poslušamo, ne bi trebali da poslušamo, ali rešili smo da poslušamo. Uvršćemo molitveno pravilo, jutarnje molitve, večernje molitve, čitat ćemo Sveto pismo, okrenut ću se prema tome, otvorit ću se prema tome, otvorit ću srce i vidjet ću gde će da je voditi. Jer ti ipak dolaziš, dolaziš iz te neke kulture koja dolazi iz Evrope, drugačija je, neobična je, posebno mladim ljudima, nema toliko ljudi koji slušaju rock'n'roll i metaliku i nose martinke i minđuše, duga kosa. Pa ne znam, bilo mi je... Nije bilo teško, zato što sad već, u tom kad sam rešio to, kad stvarno iskreno čovjek reši, sad ja valjda verujem da je to tako, kad čovjek iskreno reši da se otvori... E se nekdo uvek podsvesno osjećalo da nisi na dobrom putu, nisi ili nešto ne, tebi ne prija? Ja sam osjećao da sam ja uvek na dobrom putu, iako ja vidim i Budu kako se moli, vidim neke tamo neke njihove figurice, a to je dobro za pare, držat ću ja to pored svog kreveta kao zbog toga ću biti bogatiji. Ha, i niski štapić, pa zapalit ću ja 2-3 niska štapića kod sebe, ne znam ja šta će to da se desi, ali jako nema veze. Jako opasan teren, klizav. Baš sam švrljao na sve strane i sve mene interesovalo i... Malo i koje, pa budizam, ali opet ne shvaćajući šta u budizmu, ja sam samo vidio... Uzimno što tebi prija.
Tako je, tako je. Koje kakve figurice i marame, mirišlište pići, ali miris tamjana je ipak miris tamjana. Posle tog susreta jesi ti sve pobacao ili ne vjerujem da je promjena bila odjednom nagla ili jesi? Pa, jeste jedna figurica, ona žaba bačena, počela žaba da ne smrdeći. Da. Osjećao se neki miris iz neke figure. Počeo smrdeći žaba sa onom... Zato sam ispomenuo jer stojala je tu kod nas u stanu i jednostavno... Neprijetan miris osjećaju iz te životinje figure. A ti se smetalo kada je taj otac, to te bi tako rekao, skini miđušu, da se promeniš? U tom momentu je zasmetalo, naravno da je zasmetalo, ali ovaj, ipak sam nekako otvorio, počeo sam da se otvaram i kao poslušat ću ga. Bili ste već na tom putu? Pa da, već smo počeli jer tu je naš duhovnik koga smo opet želeli da slušamo i sad otvaraju se dolaziti novi ljudi koje želim da poslušam, jer su to živi ljudi, nisu to neka predanja sa interneta, neke knjige. A i otvorilo se nešto što nas je onako, ja mislim, od cijele priče sa, u razgovoru s tim onakom najviše bocnulo. A to je, znači, upravo vezano za te njegove minđuše, stoji obrazloženje za mnoge stvari u svijetu koje mi radimo, a koje ne bismo trebali raditi. Šta vas je onako žacnulo? E, žacnulo se to što je monah donao tu knjigu i meni je rekao, ajde otvori, otprilike, pa ću ja tebi reći kada otvoriš na kojoj strani, to baš se... Zašto ne bi trebalo da muškarac nosi minđuše? O minđušama se radi. Ja uzimam knjigu u ruke, otvaram, a meni se otvara članak o tome zašto treba ostaviti pušenje i cigarete. I tu se seče. Tu samo pogledali i opet... Da, opet smo njemu rekli, oče, mi ostavljamo cigarete. Mislim, mi smo... To su neki bili znakovi pored puta. To je bilo neverovatno. I on je rekao, eto, to nije ništa slučajno. Meni je iskreno trebalo dve nedelje da pročitam taj članak nakon što smo došli kući. I ja kad sam ga pročitala, suprug je tad bio još u prošloj firmi, ja sam već počela od kuće da radim, znam u toku posla, sam jednom ostavila posao, uzela, pročitala taj članak, uzela sam paklicu cigareta i bacila sam ih. Sačekala sam njega da dođe sa posla, rekla sam, molim te, samo pročitaj, i on je uzeo, pročitao i to je bio presedan za cigarete. A da, ako može, moja misli, ako može Nataša da ostaje cigare... Znam, mogu ja. I samo, znači, uopšte naglasak nije na nama i našoj volji, jer našom voljom mi ništa ne bismo uspjeli ostaviti. Svi znaju koliko je to težak porok cigarete, da nas vuče i dalje, bude situacija kad vuče i dalje, najiskrenije. Ali Bogu se pomolimo, jer nama je samo Gospod dao snage u tim mjesecima, ključnim prvim mjesecima, da mi to tako, pod navodnicima, lako ispustimo. Dugogodišnji pušači, eto... Koji su brojali, da. Da, nikakav zdravstveni razlog u kojeg se ostavljaju cigarete, nego je razlog mnogo, mnogo važniji od tog zdravstvenog. Šta je duhovni? Uh-huh. To je duhovni. Šta je onako bilo? Šta je to duhovno? Čudo se ne spominje zdravstveni razlog, šta je to nešto duhovno, što zbog čega ste vi, vaš porok, ostavili sa strane? To je s moje strane, zato što sam ja počeo da brojim. Uh-huh. I... Ja sam jednostavno povezao te niti i rekao sam možda je to. Puštaj to i pratim, nema spasenja. Slušaj dalje. Nema spasenja u cigaretama. Možda, eto, nama nema spasenja u cigaretama. Nama je baš otvoreno to. Neko će možda biti pušat pa će se spasti. Ja u to ne ulazim, ali nama je jasno rečeno. Put. Eto, naslikao nam je Gospod. Ili ćeš to, ili ćeš... Biraj, ja sam ti pokazao. Šta se onda dalje dešavalo na tom putovanju? Šta se dešavalo? Ko ide? E sada, meni se počela javljati jedna misa u glavi. Sjećam se, bila sam u kuhinji, opet je bio decembar 2020. Tu se vraćam. Bila sam u kuhinji i meni je odjednom došla pomisao Sveti Kozma i Damjan. I ja sam pomisao, tako je to dolazilo. Znate, kao kad razmišljate, samo se naput nešto prekine, Sveti Kozma i Damjan. Nisam ja to nikome govorila, čak ni Mičko, jer sam pomislila, sad slušamo tu emisiju Žive riječi, možda smo slušali o tim svetiteljima, nikad ih nešto nismo praznovali, niko od naših ne slavi, pa sad da mi se zato to počelo javljati, nego sam pomislila možda zbog te emisije koju slušamo i nisam pridavala značaja iskreno tome. Jedna žena u veri, isto Nataša se zove, divna osoba, ona nam jedno večer, tako bili smo svi zajedno u sobi i počinje pričati priču o Kosovu. Ona i suprug su često posjećivali Kosovo, naše manastire na Kosovu
I spominje ona to tako jedan manastir i spominje ona to tako jedno noćno bdenije, najlepše noćno bdenije, ako sam dobro rekla, koje mi je ona u životu prisustvovala i pojavljuju se siluete, dve siluete, dva svetitelja. Ja tu sliku imam, ukoliko želite da snimite, pokazat ćemo. Priča nam o ta dva svetitelja, o te dve siluete, ali meni do mozga nije došlo ime svetitelja. Znači, samo mi je ostala upečatljiva ta priča i ta slika, ali do mozga mi nije došlo o kojim svetiteljima se radi. I dalje što se dešava, znači to je bio januar 2021. godine. Jedno veče je naš duhovnik bio u domu Miškovih roditelja. Da preuzem ja sad. I sad bi voljela ti ispričati, što si ti pričao s njim. Zato što se da, kako smo mi ušli u dom gde je sedeo naš duhovnik sa mojim roditeljima, oni su jednostavno posle večere sedeli, družili se i on mi je onako namigao, kajde, kao u fazonu, dođe da te pitam nešto. I ja sam izašao i s njim da popričam, kažem šta je kao problem s tobom i Natašom, zašto vi nemate dece? Vi ste već, to je... Četiri godine u braku. Šta je sa decom, zašto nemate dece? Pa rekao, oče, dva spontana pobačaja. Odradili smo medicinske preglede, sve moguće i ona i ja. I jednostavno, ne postoji nikakva zdravstvena prepreka. Osim te trombofilije, da. Ali trombofilija već tek, ajde, koliko smo, šta se sve dešavalo, ne znam, mislim, u tim nekim periodima, da li je... Šta je sprečavalo, ne znam, ali eto je... Sve u svoje vreme, što bi rekli. Tako je, mi smo onda počeli da radimo na detetu, a se još nije trudnoća dešavala, pa je u tom smislu da mislio nema nikakva prepreka da ja ostanem trudna. Da, razumemo. Ma to. I on kaže, kao, poznam jednog čoveka koji se bavi nekim pčelarstvom, ima on neke pčele, preparate, moj prijatelj je, pravio on to svoje preparate nekim njegovim prijateljima, žene su uspešno ostale trudne. I održavale. I održavale to, doći bez problema. Kaže, zašto ga ne bi posetili? I raspitali se o njemu i vidjeli šta on radi, uzeli taj preparat i možda bi vam pomoglo. I naravno, pošto tad već ja rešio da ostanem otvorenog srca, bez pogovora smo mi, mislim, rekao sam Nataši, poslušali smo ga. Apsolutno poslušanje smo imali u tom nekom periodu. Jače od posta. Pa da. Nije ušte bilo upitno da li ćemo mi otići. Ako on to predložio, meni je to bilo kao da je on to meni naredio, bez ikakve naredbe sa njegove strane. Ja sam tako doživljavao, ali da li sam trebao ili nisam, opet ne znam, ali želeo sam da idem tim putem i otišli smo kod tog čoveka. To je kao neka mala obična kuća. Čovjek ima kuću, pravi... Ordinaciju tu. Pravi preparat, biljne, mislim, nije preparat, to je jednostavno med, propolis i lekovito bilje. Mišla... I matični mleč. Matični mleč, da. Da, je tu bio. E sad, ono što je ključno, mi smo uzeli te preparate, ali ono što je ključno tu, u toj kući, jeste da mi smo sedeli onako kao u čekaoni i u daljini je na zidu bila ikona sa izrezbare na dva lika i dok smo čekali tog čoveka da dođe, ja onako gledam, ne vidim iz daljine, ja kažem, Miš, koji su ovo svetitelji? Kaže, ne vidim ni ja. I to je tako ostalo. I najupečatljiviji moment, definitivno, u celoj priči je bio, mi se vraćamo za Novi Sad i meni Miško samo u jednom momentu kaže, e, Nataša, dok smo tu sad prolazili, skontao sam koja je ono ikona, pisalo je Sveti Kozma i Damjan. I ja sam tu ostala paf. I tada sam mu rekla, meni se javila pomisao. Tada sam ja prvi put čuo njenu priču za Kozmu i Damjana. Pomisao samo. Da. Meni se počelo javiti Sveti Kozma i Damjan, Sveti Kozma i Damjan. I onda je on meni rekao, pa sećaš se da nam je Nataša na putovanju spominjala onaj manastir na Kosovu, pa kaže, to je manastir za očište posvećen Svetim Vračima, Kozmi i Damjanu. Te dve siluete, ona je njih uhvatila. Znači, Kozma i Damjan su zaštitnici lekara. Tako je, tako je. I u tom momentu smo, znali smo mi i do tada da se nešto dešava, ali tu smo bili, eto, sigurni da Bog nam je otvorio neki put i mi nešto moramo pothitno uraditi po pitanju toga.
I tada smo, evo opet sam zvala svekrvu tad u putu, onako izbezumljena, da ispričam šta se desilo. I ona nam je rekla, hajde vi pozovite Natašu, ona je stvarno žena u veri i ona će vas znat savjetovati. Šta dalje da radite? I mi smo se čuli sa njom i njenim suprugom, oni su sa decom došli tu kod nas već sljedeće veče. I kad je čula tu cijelu priču uživo, rekla je ne bi bilo loše da vi posjetite Kosmet. Mičko i ja smo bili kao Mina Kostalo. Ali opet ista priča, ako je neko rekao, ja osjećam, ne osjećam, mislim, nije mi rekao naredbu, ali ja osjećam da bi trebalo da idemo tamo. I naravno opet sljedeći korak je, tražimo blagoslov duhovnika, zovemo našeg duhovnika, tražimo blagoslov. Došao je kod nas, da. Da, on je bio kod nas. Sljedeće večer odmah posjeti. To se jako brzo dešavalo, nije bilo vremena za gubljenje, tako smo bar osjećali. Ali to večer kad je on bio kod nas da nam da blagoslov za put, tada nas je, u tom momentu nas je pozvala komšinica Mironicki. Koja je sanjala, koja je nastavak zapravo vaše stvarnosti. Da, to je isto njena priča, nevjerovatna. Eto, ona je Nataši na telefon ispričala svoj san. Sveštenik tu sedi na krevetu, ja ovdje pričam pored prozora sa njom. To je bio 23. februar. To je Sveti Haralampije koji u Makedoniji se jako poštuje i kao slava je česta. I ja sanjam neku gospođu, ženu, žensku osobu, kako vam kažem, sa nekom tako kao ja kupljam igračke i to od unuke i razmišljam, sad vašari kako već babe to rade. I ona meni kaže, ne onako s rukom, nemojte sklanjati. To će trebati Nataši. Ja kažem, koji je Nataši? Nataši sa trećeg sprata, pošto mi se onako komšijski družili dole i ovo ništa posao. Rodit će ona svoju iskru kao što vi imate. Kažem, molim, imat će i ona iskra u smislu simbola imena, kao njena iskrica bude. Sveštenik kaže, nemojte vi se obazirati na taj san, svi znamo da snovi nisu stvari, nisu ovaj uvek nešto što treba da verujemo. Tako da. Je, ne treba verovati u snovima. Ali držite se vi ovoga što vam je Bog zacrtao i dalje. Put nas je dalje odveo na Kosovo. Da, u tom momentu u svojih kad su Nataša i Stojan bili kod nas, uzimam broj telefona od bivšeg iskušenika koji je bio u manastiru Zočište. S njim se isto dogovaramo da se igrom vidimo. Igrom slučaja dečko pričamo. Živi u Novom Sadu. Da, naravno. I ovaj, s njim razgovaramo i on kaže, bilo bi dobro da tražimo blagoslov igumana manastira. Jer, opet... Jeste htjeli da prespavate tamo, jel? Da, htjeli smo. To je malo bila komplikovanija situacija jer je za vrijeme korone bilo zabranjeno da se spava u manastiru, ali smo organizovali u Velikoj Hoči. Smeštaj, ali kod Petrovića. Da, trebao je blagoslov za da, mi smo samu posjetu manastiru. I ovaj, čuli smo se sa otcem Stefanom koji nam je dao blagoslov. I pitao mi, Đole, sad izvini, Đole je rekao, ne mogu ja da ga nazovem, ne mogu, nego bilo bi dobro da vi nazovete i da on čuje vaš glas i na osnovu toga da bude da, ne. Da, i onda smo, ovaj, naravno, poslušali Đoleta, pozvali smo od Stefana i ona je blagoslovila da krenemo na put sa našim kolima i da se jednostavno ničega ne plašimo i da će biti iskušenja i naravno bilo je svega uz put. Čega je to bilo uz put? Mogu vam da krenem s tim. Seli smo kola ja i Nataša, pokupili smo Đoleta i uz put smo pokupili Natašinu mamu Vidu. Na Štefana smo išli. I kad smo izašli na autoput, meni je utrnula leva ruka. Jednostavno je pala pored tela i tako je ostala ukočena. I Đole onako opušten kaže, kao to ti je iskušenje, kao ako bude problema, reci ja ću voziti. Ali kaže, ti vozi. Rekao, ja mogu, dok ne bude, ako bude stvarno problema, ti ćeš sesti za volan i vozit ćeš. Tako sam ja sa desnom rukom vozio put Kosova. Sa jednom pauzom da tankiramo smo stigli bez problema do Kosova.
on je, ne znam, taj moment kad sam preskočit ću za taj deo gde se nešto desilo na parkingu, to nije ni važno, gde smo osetili da, da imamo neki štit oko, oko auta, gde nas niko ne vidi. Je, bitno je, jer osetili smo mladiće koji, stali smo, čim smo ušli na Kosovo, osetili smo onako neku negativnu energiju, osetili smo nešto skroz čudno. Znači ja sam neko ko iskreno nikad nije mnogo razmišljao o Kosovu, moj tata je patriota i bivši vojnik i on gaji ogromne emocije prema Kosovu, njemu je srce bilo puno što mi idemo. Ja nisam u tom pravcu razmišljala do momenta dok taj točak nije prešao na tu našu svetu zemlju, naš Jerusalim. Osjećaj je bio, znači, vanserijski. Osjetili smo da smo tu gde su naši geni, gde je naša krv, a opet smo tako osjetili neku negativnost tih ljudi i prazninu. Prazninu. I kada smo stali na parking, osjetili smo poglede mladića, ipak su vidjeli i novosadske table, osjetili smo poglede, međutim imali smo blagoslov i taj blagoslov je, što Mičko kaže, u doslovnom smislu bio štit. Znači oni su krenuli na kola i samo su onako zaobišli kola i to je. Kako mislite krenuli na kola? Krenuli su prema kolima. Gledali, gledali su nas u oči, išli su prema nama. Mi smo sedjeli tu, sa nekim namerama, da. Jer ja sam živio s takvim životom gdje sam znao da idu prema nama i znam da će biti problema, ali neku momentu jednostavno dižu oni glavi, uzbiljuju se i okreću se, obilaze auto i odlaze svojim putem. Ne znam šta se desilo. Ruka i dalje ukočena? Ruka ukočena i dalje. Ruka je ukočena dok nismo stigli do kapije manastira. I da smo u noćnim satima došli. I u noćnim stigli smo negdje uveče, oko 10 sati u manastir. Ali naravno da mi smo imali smo nekih 24 sata da obavimo to putovanje. Zato je bila samo jedna pauza, jer Đole koji je išao s nama radio je, to je bila subota, on je radio do 2 posle podne. Sve je bilo na frku, sve je bilo u gasu, samo da što pre stignemo, da prisustujemo liturgiji tamo i da prisustujemo toj molitvi tamo. Da, jednostavno, ta molitva, ja sam znao da je to molitva gdje treba da prisustujemo i tolika želja da stignemo tamo je bila neverovatna. Ali eto, bez problema smo stigli uveče u 10 i ja sad osjećam slične emocije kao kad sam ušao u manastir, bukvalno prvi korak u manastir, meni kreću suze. Ali ne osjećam tugu. Isto kao što sad ne osjećam, nije tuga, ali suze jednostavno... Na pravom smo mjestu. Tu smo gdje treba da budemo. I kad smo se livali mošti, opet osjećam da ruka dolazi sebi, da ruka dobija punu funkcionalnost, da sve radi kako treba, kao da se ništa nije desilo, kao da nikakav put nismo prevalili. To je oko 650 km sa jednom pauzom. Niko od nas nije umoran bio, svi smo radosni došli, ali... Probudilo se neko osjećanje koje mi je trebalo dugo vremena i posle odlaska na Kosovo da se slegne. Moja majka, ona je, znači, žena liturgijski živi, ceo svoj život, posjećivala je manastire i... znači, mi kad smo ušli u zočište, tu malu crkvicu, gdje su bile mošti svetih vrači, ona je rekla kao da u životu nikad u manastir nije ušla, nismo se znali ponašati. To je, mi smo se tako rasejali, on je počeo da plače. Mama, ne sviđa se šta se njoj desilo, pogubila se jednostavno, meni, ja sam se pred put rasekla. Kako sam radila metanije pred moštima, krenula mi je krvić i dok je to iguman onako sve smireno gledao sa strane, blago se smeškao. Da, prespavali smo tu u Velikoj Hoči kod naših ljudi, Petrovića. I sutradan, eto, Gospod je namestio, prisustovali smo liturgiji koja je po meni bila onako, ako smijem da kažem, najteža liturgija, najteže pojanje, najlepše i najteže pojanje. Tako sam osjetila tu bol i žal u tom pojanju, ne znam. Ovo nemojte... Neka, to je sve, nemoj ništa da brinete. To su prelepe emocije. Hoću da vam kažem da sam ja pre mjesec dana bila na Kosovu i nigde se u svom životu, a proputovala sam cijeli svijet, slobodno tako mogu da kažem, nigde se tako lepo nisam osjećala. U tim manastirima, ne mogu reći bez razloga, ali bukvalno u Orahovcu njihov sveštenik je stajao, pričao i ispred mene samo oko su suze lile. Sad ne mogu kažem ni na čemu, na što da se žalim, ali to je jedna posebna emocija. Vi ste baš na početku, Nataša, rekli kolevka.
Da. To je to. To je uopšte to. Nije čudo pa zašto naš narod toliko ide dole i zašto se i proganja i ostalo. To je jedna neverovatna emocija koja čak ne može ni da se opiše, može samo da se doživi. Zbog toga sam ja s ovim prijateljima, kako sam se vratila, non stop im govorim i šaljem im ture kad imaju i kad mogu da idu na Kosovo, zato što ta radost koju sam ja tamo doživjela za svojih 25 godina nigde nisam doživjela. Ja kažem, ti ljudi možda nemaju ovu sistemsku slobodu koju mi imamo, pa možemo dođemo kod vas, ali tu ljubav koju oni imaju, tu radost u kući, ta sloga, to jedinstvo, verujte, mi je nemamo. Tako je. Nemam. Tako da vas razumem, apsolutno, da ste osjećali i tugu i prazninu i sreću i ono, vrištali bi u jednom momentu, u drugom momentu biste i zagrili sve oko vas. Tako da vaše suze apsolutno razumem, zato što svi ste te suze izlazile, ne samo iz mene, nego iz svih nas ljudi. Da smo ostali malo duže, ja mislim da bi bio potop u onom Orahovcu, koliko smo svi mi plakali. Ne samo u Orahovcu, nego i u Dragancu i u Gračanici. Tako da, nažalost, nismo imali vremena da posjetimo sve te manastire, jer to je već bila nedelja. Mi smo morali da se vratimo, da stignemo, da odspavamo svako u svojoj kući, jer sutra je ponedeljak i idemo svako na svoj posao. Tako da smo obišli samo još Banjsku manastir. Da. I... Daće Bog, otvorit će se opet. Daće Bog da ponovno odemo, da obiđemo sve. Moramo, znači to je naša srpska zemlja. Jako lepo tebe, Danijela, što si savjetovala i svoje drugare, jer mi ovdje na severu Srbije izgubili smo kontakt s tim, dole, ta srž, i baš evo imamo i dobre drugare, u Beogradu žive, ali su sa Kosova, iz Gračanice, i to je skroz neki drugi mentalitet, ta ljubav i srdačnost i... Ne znam. Za vas, kad ste se vratili sa Kosova, ja 7 dana nisam pričala. Nisam imala potrebu da pričam. Takav mir je bio u da. Meni, tako da razumijem ove vaše emocije, ovaj osmeh kad pričate, suze. Sve. To je zaista nešto što budi naša Kosovo i Metohija, definitivno. Jeste, pa i ta Nataša drugarica i duhovnik su nam rekli samo idite i vidite. I to je to. I ja znam, u putu nazad sam ju samo nazvala i rekla sam ok, sad se razumemo. Pritom mislim da je isto bitno naglasiti u tom periodu što se nama dešavalo, je da u Hristu nema godina. Mi smo, naš krug prijatelja je počeo da se širi kao mreža, ali krug prijatelja u Hristu, znači to su bile devojčice od 10 godina i ljudi od preko 60-70 godina, ali mi smo istim jezikom pričali, nije to bilo generacijskog jaza između nas. To je nevjerovatno. Zanimljiva me ta priča za tu devojčicu od 10 godina. Da, ona je mene ispreskakala pričom nekom, kao, pa zašto vi nemate dece? Ja onako stanem, ne znam kako da je kažem, kao mi, da mi radimo, ne da je pokušamo, ali eto, nešto nam ne da. I ono onako, kao da se sažali, kao, a nemoj da brine, bić, samo polako. Pa dete od 10 godine, kako mi se obraća čoveče, stvarno je bilo nerealno. Ne, verovatno. Malo pre ste spomenuli da je vaš otac bio jako ponosan što ste otišli na Kosovo i znam da imate neku priču za njegovo preobraženje ili nešto što je on doživeo da nam ispričate, to baš me to zanima. Šta se to desilo na tom putu? Pa, kada je krenulo sve ovo da se dešava, kad je blagodat išla na Mičke i na mene i kada su se otvorile ove mogućnosti i putevi, mi smo to naravno sa svakog putovanja dolazili kod naših i onako sa oduševljenjem smo mi to pričali. Ja bih toliko voljela u tom periodu da sam ja možda mogla i ovu priču da prenesem, ali Gospod zna šta radi, jer to je bilo onako, mi smo držali pažnju ljudima, meni je to bilo neverovatno. U današnje vrijeme kada ljudi jedni drugima toliko i uskaču reč, to je takva pažnja bila. Između ostalog, verni slušalac je bio i moj otac. Majka je bila ta koja je išla češće, da kažem, u crkvu. Majka je, pa eto, liturgijski je živjela, a tata, stvarno, i on je bio religiozan, ali nije bio tako redovan na liturgiji. Imao i on neke svoje poroke, i kao svi mi. I njega je jako intrigirala ta cijela priča da je i on doživeo preumljenje. Okolnosti se tako podesile, moj otac je neko ko mnogo voli humor i šalu i parohijski sveštenik koji je došao u njihovo mesto je baš takav čovjek i on je njega privukao u crkvu. Ne znam,
primjera radi, sveštenik posle svake liturgije, ne znam, dečici daje bananice. I onda je rekao mom tati, e, sad ćeš ti posle treće, kad tri liturgije za redom uvežeš, ti ćeš dobiti jednu bananicu. I tako se mi zezamo, naravno, moj tata krenuo u crkvu na liturgiju da skuplje bananice. I on je krenuo redovno liturgijski da živi, ostavio se nekih svojih starih poroka. Njegovo razmišljanje se promenilo, on je bio čovjek malo impulsivniji i on je prošao rat. I mislim da ne moram tu previše da pričam šta rat uradi čovjeku i da to ipak nije čovjek koji je bio tako ranije. Međutim, ja imam osjećaj da je Gospod u njemu to sve tako očistio i ta neka osjećanja koje je gajio možda prema nekoj drugoj naciji, on je to se tako zaboravio. I neke, pod navodnicima, negativne stvari koje su se dešavale u životu, on je to počeo pozitivno da shvata. Oprostio, što bi se rekao, sve je oprostio, i nastavio. Sve je oprostio i nama je to tako drago da da je i on ušao u baš na kontu toga, eto, imali ste divne ljude koje upoznajete, ali na svom putu ste menjali i druge ljude. Gospod upoznavali je menjao. Se, da, Gospod je menjao, Gospod. Samo kroz vas izgleda. Da, bili smo medijum. Vaše iskušenja se dalje nastavljaju. Posle Kosmeta, posle Lazareve subote, dolazi Ostrog. Dolazi Ostrog. Kao Ostrogu, jesam li dobro ispratila tu vašu kronologiju, pošto vidim da je tebi to, Nataša, bitno. Pa jeste, to je opet da se nadovežemo na onu priču mreža ljudi, kako se širi upoznavanje. Tri autobusa su išla, između ostalog vodio je, hoćeš da se uključiš? Da upoznamo i Sofiju koja je kruna svega ovoga. Slobodno, ajde, slobodno. Evo, čekaj. Drugarica koja joj drži. Čekaj, stani. Ona je kruna zapravo cijele ove priče, vašeg čuda. Ona je naše čudo, lijepo. Ona je znala da mi sad krećemo o njoj da pričamo. Sofija! Sofija, gdje si, ćeš da mahneš? Da, polako. Ovo je naša djevojčica Sofija. Naša treća radost. Dve radosti su po rečima našeg duhovnika, anđeli na nebu. Da bude uteha svim roditeljima koji su izgubili dečicu stomaku, to su sad anđeli, oni se mole za nas. A ovo je naše treće čudo. U junu 2022. mi odlazimo pod Ostrog. Ne prvi put, naravno, ali onako prvi put kao preobraženi. I tu smo upoznali divne ljude, između ostalog našu drugaricu Danu, koja je sa svojim roditeljima išla na to putovanje. Otac je bolestan, to su sve ljudi u godinama. Dana je možda svojih 60-70 godina. I nešto što je vezano, eto, mislim da je vrijedna spomena, naša Dana, jer ona je isto posjetila svetu zemlju i pokazala nam je neke slike, ona je bila u toku vaskršnjeg posta u svetoj zemlji i za Vaskrs, i ona je nama pokazivala slike svete zemlje i to je drugi lik žene, to je, ona je bila sva obasjana svetlošću. Mi smo moji osnovno ne možemo da prepoznamo, ženu, ona pokazuje sliku sa telefonom, kaže, pa to sam ja. Ali nisi, Dano, nisi to ti. Uopšte ne liči žena na sebe. Stvarno je bilo nešto nevjerovatno. Da, mi smo se tu tako s njom, da pod navodicima kažem, uklopili i ostali smo u kontaktu. Ona je nama samo u jednom momentu rekla, bila je udata, ali nije imala dece. Bila je bezdetna i ona po prilike u međuredovima i pročitala tu neku našu priču životnu i ona je rekla da Gospod sa razlogom njoj nije podario da bude majka i rekla nam je tako čime se bavi u životu, ali kaže, uskoro ja idem da radim ono što najviše volim. I ti se onda pitao, tako, šta da? Da, šta da nam najviše voli da radi, pošto danas se bavi se poljoprivredom, žena je jako vrijedna, radi na pijaci, živjela je u malom selu, skupljala je proizvode od komšija, sve to zajedno prodavala sa svojim proizvodima na pijaci, jako je bila vredna žena. Ona je nama pričala kako ona nikad nije imala duhovnika, kako ona nikad nije znala kako da priča sa ljudima u crkvi, ali ona je znala da čita knjige, ona je voljela da čita knjige i voljela je da se moli Bogu. I ona se molila kroz molitvenike, ali više voljela nekim svojim načinom, svojim rečima da se moli. I kaže, ja najviše volim Bogu da se molim i jednog dana želim da postanem monahinja i želim da se molim Bogu.
Znači, ona danas je sad... Ona je iskušenica je danas. Nedavno je otišla u jedan manastir u okolini Šida. Divno. Divno. U kontaktu se s njom, jel? Da. Svakodnevno skoro. Ona je neko koja bih voljela, eto, i da nju možete jednom prilikom čuti. Ona priča jezikom ljubavi. Znači, ona mene tako nazove još dok je bila u svetu, a i sada, kaže, dok je iskušenica, još ima pravo da koristi taj telefon, pa ga koristi u najbolje moguće svrhe. Ne zaboravlja nas, kad padnemo, ona se uvek tu javi. I ona je mene tako jednom prilikom nazvala i kaže, jao, mila moja, ja tako razmišljam. Bože moj, kako je lijepo anđelima gore na nebesima. Kaže, zamisli ti sad taj hor anđela i oni pevaju gore Gospodu. I ona je meni tako pričala, počela mi je dočaravati slike tog prvobitnog raja. Ja ne znam sad da li sam rekla pravu terminologiju, ali njen jezik ljubavi, ne znam, je neverovatan. Nešto što vas krepi, vidim ja to. Jeste. I dan danas kada, evo recimo, desila mi se nedavno situacija gde... U ovoj cijeloj priči meni se počela javljati se više Isusova molitva da izgovaram u sebi. Gospod Isuse Hriste, Sine Boži, pomiluj me grešnu. I uz tu molitvu meni se počelo javljati da ja izgovaram i bogorodičinu molitvu Bogorodice Djevo spasi nas. I nekako mi je od početka bilo u pomislima da ne smem da razdvajam te dve molitve. I ja sam bila... u nedoumici da li ja treba da izgovaram samo Isusovu molitvu ili treba posebno Bogorodici nekako da se molim. Nisam bila sigurna da li ja to radim kako treba, ali to je nešto što se meni počelo javljati i nisam željela to da izbacim tu pomisao iz glave. I ona mi je nedavno poslala poruku gde nisam to nikome ni izgovarala, naravno. I ona mi je poslala poruku gde je pisalo... izgovarajte Bogorodice, Djevo spasi nas zajedno sa Isusovom molitvom i ajde da se zajedno spasavamo. Eto, tako, to mi je bio odgovor. Na direktnoj vezi sa Bogom. Opet nam je postavljeno pitanje. Da. I ono zbog čega je eto dana nama važna, ja ću se sada prebaciti na Sofiju, pa možemo opet ovo što se između dešavalo lako da nadoknadim u priči. Kada sam začela, kada sam saznala da sam trudna, naravno dana je to među prvima saznala, to je bila i rana još trudnoća. Spomenula sam na početku, konačno sam došla do dobrog lekara, u čijoj ordinaciji su bile ikone. U klinici na čijem pultu je stajala molitva za bezdetne parove, tu sam znala da sam na pravom mestu. Znači imala sam svoju neku i medicinsku terapiju i tu treba imati poslušanje prema tim lekarima. Ali meni je dana rekla, vidi mila moja, tebi je Gospod podario detence, ajde se ti Svetoj Petki pomoli i obeleži, jer ja sam u oktobru začela i približavao se praznik Svete Petke, ajde ti obeleži Svetu Petku, da ona tebi taj tvoj plodić i sačuva. I onda smo naravno... Opet smo pozvali našeg duhovnika. Jer mi smo eto bili taj tip vernika. Na početku, apsolutno. Stvarno, nismo znali ništa. Mislim, znali smo veri da treba da su u crkvi. I to je sve što sam ja znao, veri da postoji Bog i da ne valja nedeljom da se radi. To je bila moja vizija. I na crveno slovo, naravno, na crveno slovo se ne radi. To je bila moja vizija vere. Ali sad, kad već ulazimo u to, opet ne mogu ja da tražim odgovore. Znam da ne treba da tražim odgovore na internetu. Imam živog čovjeka pored sebe, njemu ću da se obratim, njega ću da pitam i sve što nam ljudi kažu, pitamo duhovnika, tražimo blagoslov za svaki dalji korak. I naravno kaže on, ne bi bilo loše da obeležite Svetu Petku, da... Napravi, zamesimo kolač i koljivo, ali u kojoj crkvi se to desilo? Gde je naš duhovnik tada? Zato to bilo crkva Svete Petke. Da. Da, crkva Svete Petke na... On je bio premešten taman u drugu parohiju. Na Telepu. Mi pričamo ovako, nadovezujemo se, ali zapravo kao jedna osoba da priča. Da, on je, to je crkva koja je još uvijek u izgradnji, ali je on jednostavno dobio tu parohiju, ali još uvijek nije služio toj parohiji, a crkva nije završena. On je prisluživao u drugoj crkvi. Večernje je bilo, da su je tako. Da, to je bilo organizovano večernje i... I nije to bilo previše vremena za razmišljanje i dalje, znači, jel tako, tako je. Idemo, mesimo kolač, kako znamo i umemo, pravimo to koljivo, žito nosimo. Naša najbolja drugarica koja je iza kamere nas je odvezla i eto, tako smo mi počeli da obeležavamo našu Svetu Petku. Obeležili smo je i ove godine. Koja čuva malu Sofiju. Koja čuva malu Sofiju.
devojku, da. I svu dečicu, ja mislim. Naša Sveta Petko, Božija svetiteljko, svima pomozi, pa i meni ne odmozi. U toku trudnoće, to je bilo prošle godine, išli smo u manastir Stubal po ulje Svete Petke, jer sam tim uljem ja pomazivala stomak. Ranije smo mi još posjetili taj manastir, pa smo imali neke zalihe i tamo mi je bilo pri kraj to sveto ulje. I kada smo otišli u manastir Stubal, tu sam vidjela ikonu Bogorodice Mleko Pitateljnice. A velika želja mi je bila da dojim, da imam to svoje mlijeko i što duže da mi da Gospodi Bogorodica, da mi ona bude živa, zdrava i da što je do mene da i ja učinim. I tu smo kupili ikonu Bogorodice Mleko Pitateljnice i pričali smo sa monahom koji je bio tu u posjeti i dok smo pričali sa njim, držala sam onako na prsima, na grudima prislonjenu tu ikonu i uveče mi je krenulo to prvo mlijeko još u trudnoći. Tako da sam znala da će, eto, i ta želja da mi se ostvari. Ne treba mnogo, zaista, ne treba mnogo. Mi ovakvi grešni i eto, Gospod nas je za neko malo zrno molitve uslišio. Tako ali za da, molitvu treba otvoriti srce i jednostavno poželjeti da otvoriš srce i da pratiš taj put, da se živi životom Svetog pisma, koliko današnje vreme to omogućava i dozvoljava. Da ne bi opet, što ja kažem, da ne bi izgledali kao čudaci, ali mi opet imamo naš mali hram, naš dom, naš ikonostas ovdje u kući. To je naša mala crkva. Ja mislim da je baš to onako neka misao pogrešna po meni među mladim ljudima, gdje svi misle ako se ti držiš onoga što crkva propisuje i sam Gospod Bog, onog pravilnog, da si ti fanatik. Jako smo mi u zabludi, nije to fanatizam, to je ono ispravno. I kada tim životom počnete živjeti i kad vidite koliko vama Gospod otvara sva vrata, jednostavno više ni ovo svetsko neće biti toliko zadivljujuće. Ništa to nije tako šljašteće i blješteće kako je to prikazano nama. Naravno, mi pored ovog svega što se dešavalo i dan danas mi padamo u iskušenja, mi smo ljudi grešni, mi smo tada imali Božju blagodat koja nas je vodila i mi se i dalje molimo Bogu da dobijamo tu blagodat. Ali, eto, po meni treba živjeti crkveno, treba držati našu veru pravoslavnu, nikakve druge vere tu. Ja poštujem svačiju veru i svačiji izbor, ali ako smo u pravoslavlju, ajde se držimo pravoslavlja. E, to je ono. I onda dolazi mala Sofija? Pa onda dolazi jedna pričica o mojoj Sofiji. U septembru, čini mi se 30. septembra, se praznuje Sveta Sofija i ćerke Ljubav Veronada. I naš parohijski hram je hram posvećen Svetom Jovanu Krstitelju, devojačkoj slavi moje majke. Mi smo sada, ne moram i da spominjem, postali redovni na liturgiji, liturgijski ljudi. I posjećivali smo hram često i ja sam taj datum posle posla otišla i molila sam se Svete Sofije da ja dobijem jednu Sofiju. Jer od uvek mi je bila želja da imam devojčicu Sofiju. Ne, od uvek, ali onako godinama je bilo to ime Sofija onako nama zvučno. Jer smo posjetili Svetu Sofiju, među ostalo, kao mlad bračni par. I Sofija je začeta na začeće Svetog Jovana. Iz bolnice, iz porodilišta smo izašli na Ivandan i krštena je na usekovanje glave Svetog Jovana u hramu Svetog Jovana, njenog drugara. Pa predivno. I sada, znači, za srećan brak, ipak Bog mora da je tu neki posrednik. Mora. Bog je tu glavni. Imali ste tu blagodat, ali i dalje, kako vi kažete, molitva je tu na tom putu. Puno je iskušenja. Puno iskušenja. Ja sam u trudnoći imala baš dosta vremena. Bila sam na bolovanju i trudila sam se da čitam što više knjiga o svetim ocima, da ja dam svoj doprinos. Ja ne mogu samo kažem, evo Bože, sad na tebi, ja ću dati svoj doprinos, čitat ću akat iz Bogorodice, svetim vračima, jer oni su nama pomogli isto u tom putu, Kozmi i Damjanu. I
stekla sam tu neku snagu za kasnije, za neke izazove, ja mislim, koje roditeljstvo donosi i vi kao roditelj prosto više ni nemate toliko vremena. A u toj meri da se molite, da čitate, ali je bitno onako, na početku dana ja uzmem moju Sofiju i mi dođemo pred ikone, poklonimo se, zahvalimo se na današnjem danu, pomažemo se. Na kraju dana, dobro, ona malo čita s mamom psaltir, ona čita svoju knjigu, mama svoju knjigu koliko može. Opet se prekrstimo, pomažemo se svetim uljem posle kupanja i koliko možemo. Bogu stvarno ne treba mnogo, Bog zna naše mogućnosti. Znači, u trudnoći sam imala vremena, mogla sam više da čitam. Sada je to vrijeme posvećeno mom detetu, slava Bogu. Ovo je radosnici. Da. I eto, po tome koliko možemo sada radimo. Ali tu je zato tata, eto, tata je baš često znao. I kad je, možda je dobro da spomenem i za porođaj, kada sam primljena u bolnicu, jedna drugarica koja se ranije porodila je meni govorila, pošto smo nosile u toku trudnoće bogorodični pojas sa Hilandara, i ona je rekla da stavimo taj pojas u toku porođaja, da stavimo da ušijemo u gumicu, kako bi mogao biti stalno sa nama, jer ovako oko struka ne bi dozvolili. I ona je rekla da je se desilo na ulasku u porođajnu salu, njoj je ispala ta gumica i ona je znala da je to nje bogorodica signalizirala, tu sam, nemoj se plašiti. I sve je, slava Bogu, dobro prošlo. Onda sam ja bogorodici moja rekla, da bogorodice, molim te, i mene uteši. Samo da znam da si tu, ali opet neka bude volja Božja, sve kako mora proći. I kada sam primljena u porodilište, u ordinaciji, sam tako samo gledala okolo, ne bili nešto našla, i našla sam ikonu Majke Božije. I onda sam se zahvalila što je tu i to mi je dalo tako snagu. Evo, svim ženama koje planiraju biti majke, porođaj je predivna stvar. Ja sam prirodnim putem porođena i to je nešto što je prošlo onako besprekorno i 100 puta bi to još ponovila. Daće Bog, daće Bog. Pa Jovana je uskoro da dobijete. Ima još jedna stvar koja meni je bila jednostavno znak da je Bogorodica uvijek uz nas. Dana kad smo postavili ikonu Bogorodice Lepavinske iz naša kreveta, isto sam dobio osjećaj, tu sam, ne brini. Ja, Bože, pomislio sam, moram kupiti kandilo da stvarno bude ovo jedna kompletna lepa priča. Kupili smo kandilo i ja sam ga palio tako povremeno i ni iz kakvog posebnog razloga, ali sam kao voleo sam da je upaljeno kandilo svako veče. Međutim, jedno veče se budim, pošto često se ja budim, muškarci, noć, toalet. Budim se, odlazim do toaleta, ali ja nemam potrebu da idem u toalet. Opet nešto čudno, ajde, šta ću? Da sam gladan, nisam žedan, ne znam šta se dešava. Ništa, idem ja nazad da legnem u krevet. Legnem u krevet, ne mogu da zaspim, žmurim i osjećam onako kao da mi se neko približava i čujem glas, ustani, upali kandilo, nisam te zato probudila. Ja istog momenta pogledam, kandilo je ugašeno, bez poreći, opet, nije to bila naredba koja je meni rekla. Nisam ja, mislim, opet, ona moja muka nije naredba, ali ja hoću da je poslušam, ja ustajem istog momenta, ustajem, uzimam kandilo, to je 2-3 noću, palim kandilo, postavljam, Bogorodice, hvala ti što si uvijek uz nas, celijam ikonu i nastavljam da spavam. Kako si Sofija raduje, kako si počeo da pričaš ovu priču. Ja bih navidirala iz stomaka. Da. Da ste na dobrom putu zapravo. I dok smo noću čitali ovo naše molitveno pravilo, Peljugo. Majka je držala ikonu Svetog Save na stomaku i dokle god je ikona nije bila na stomaku, osjećali su se pokreti Sofiji. Gospod, neka oprosti, ne želimo da uđemo neku prelest, ali to su nama bili neki detalji predivni. Do tada intimni, ali evo, nije bez razloga što ovo pričamo. Nadamo se samo da će ova naša priča nekoga podstaći, jer toliko je mladih i bez dece, nažalost, to je valjda pošast ovog vremena.
ovo vreme. Da, nažalost, naravno, ja ne kažem treba imati poslušanje i prema lekarima i to mi je jedan sveštenik rekao, ali jedno bez drugog, znači, nije kompletirano. Onako, treba to i jedno i drugo ispoštovo, samo malo otvoriti srce. Ništa, mislim, nije na odmet i prevelika molitva, previše molitve, ne može molitve biti previše. Ali eto, da je dovoljno samo malo da se srce otvori nama grešnima, se takav put otvorio. Evo, do momenta dok vi niste došli ovdje, ti si rekao jednu baš lijepu rečenicu, to je pa mi nismo ni znali da mi imamo neku priču. Znali smo da se to dešavala Božja blagodat, ali leto 2022. godine mi smo kumovali našim dobrim drugarima u augustu, bili smo i kumovi i u septembru su se isto naši kumići, tako ih zovemo, isto su se venčali i tako je Gospod posložio kockice da nas troje idemo zajedno na putovanje. To je bio medeni mjesec, ta dva bračna para, a Mićko i ja smo bili kao dodatak, kao neko ko voli da putuje. I posle tog putovanja su sve tri začele. Blagosloveno. Rodila se kumica Teodora, rodio se kumić Nikolaj i rodila se naša Sofija. A eto i Teodora, ni njeno ime naše kume, kumice, nije slučajno, verovatno, opet po Božoj promisli. Ja sam rođena 2. marta i nedavno sam saznala da se tada praznuje svitac Sveti Teodor Tiron. I eto, moja kumica je dobila ime Teodora, možda sam ja trebala da budem Teodora. I, ali meni... pa zbog tebe i ona je dobila ime Teodora. Pa, svidjelo se, da njima se rekla svidjelo. Rekla mi je kuma. Da, birali su između nekoliko imena, onda kad sam ja rekla za to, oni su odlučili daju Teodora. I desilo se to, mene je zaintrigiralo da sam rođena na svetaca, ne znam ništa o tom svecu. I počela sam da čitam o svetom Teodoru Tironu i saznala sam da su njegove mošti upravo ovdje na Fruškoj gori, u jednom od manastira. I onda sam u toku trudnoće otišla, kupila sam ikonu, mi ovdje imamo sad jednu kolekciju ikona sa svih naših putovanja, kao lipa uspomena. I eto, tu sam prvi put, slava Bogu, imala priliku i čast da se poklonim svom svecu zaštitniku i naravno da mu se pomolim, pre svega da moje dete čuva i sačuvao je lipo moj plodić i on. I nadam se eto da će i Sofiju, i kao i njen svetac zaštitnik, ona je rođena na svetog Jovana Šangajskog. I eto, još jedan mali dodatak o trudnoći, mislim da nisam dovoljno ispričala, a ima i tu. Ja večer prije nego što sam saznala da sam trudna, bili smo u bioskopu i izašao je film Božji čovjek, Sveti Nektarije. I posle tog filma ja sam osjetila da sam trudna, zaista nije prvenstvo, osjetila sam fizički nešto da mi se dešava, bila sam već u prilici da budem trudna i osjećala sam da je to opet to i radila sam test iz krvi i ispostavila se eto da sam trudna, tako da eto i slava i svim Božim svecima i hvala i znanim i neznanim, tako se moja tetka moli, svi su oni tu za nas. Samo treba da im pružimo priliku, da ih pogledamo kao naše prijatelje, kao nekoga ko se moli Gospodu. Svi sveti se mole za nas. Ja mislim da je to tako, eto. Svi sveti su uključeni tu. Toliko smo Bogu bitni. I eto, ako neko nije liturgijski, a eto sad možda bi baš voleo da ode u crkvu, a misle da će tu sad zateći samo stare bakice kako se mole, to baš nije tako. Vi ćete se iznenaditi koliko je tu mladih ljudi, koliko je tu ljudi sa decom, koliko je tu pod navodnicima modernih ljudi. Znači nije to sad, crkva i Gospod je su sve vremeni, kako bih rekla. Znači neće moderno doba isključiti Gospoda u njemu, pa on ga je i dozvolio. Tako da vi ako odete u crkvu, u hram, vi ćete se iznenaditi koliko je tu mladih ljudi, eto ako je neko možda i samac ili traži nekog partnera, mislim nikad se ne zna, možda baš eto tu pozna ako ima crkva i hram, još bolje ako ima agape, pa onda kreće tu jedno druženje. To je jedna sasvim nova era, tako bih rekla, u životu. Tu život nestaje, tu život tek počinje. Znači, opet ću se vratiti na moju rečenicu od početka. U 30. godini su mi se oči otvorile. Tako da, eto.
Hvala vam beskreno što ste prvo otvorili još jednom za nas ovaj vaš divni dom i prenijeli nam ovu ljubav. Ja je odavno nisam osjetila, u par navrata sam se ježila, što bi jedan naš prijatelj rekao, ako jedna osoba, ako jednoj osobi pomogne ovaj video, mi smo veliko deo učinili. Hvala vama što ste to, ako vašu intimnu priču podelili sa nama. Hvala vama i slava Bogu za sve. Slava Bogu.